Srbija prelazi na novi model fiskalizacije. Šta tačno podrazumeva trenutno najvažniji projekat Ministarstva finansija? Koliko se obveznika već prijavilo? Da naglasimo da danas počinje isplata subvencija. Koje su prednosti i ima li mana? To su sve pitanja za naše gosta. Misija MMF-a također je ocenila da je privreda Srbije odlično se pokazala tokom korona virusa i da je nametnuta pandemija nametnula i novu projekciju privrednog rasta za ovu godinu za nas od čak 6,5%. Da li je to realno i kome danas leže novac? Od toga ćemo da počnemo razgovor sa ministrom financija Sinišom Malim. Dobro jutro. Dobrodošli, ministre. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ko što radi poslednjih godinu i po dana, vi delite neke pare. T20, T50, te ovom 100, šta je danas? Pa nije baš da delimo pare. Dakle, mi pomažemo i privredi i građanima kako bi umanjili negativne posledice COVID-19. To je samo jedna ozbiljna ekonomska politika, Filipe, pre nego samo deljenje. Naime, ako pogledate kako je Srbija reagovala u odnosu na druge zemlje kada je pandemija koronavirusa u pitanju, dakle, reagovali smo pravovremeno, sa puno novca, ali smo pokazali da nam je država jaka i stabilna. Dakle, mi smo, evo, za proteklih 18 meseci skoro 8 milijardi evra uložili i pomogli i privredu i građane kako bismo umanjili te negativne posledice COVID-19. Pogledajte samo rezultate. Prošle godine Srbija imala pad privrednih aktivnosti od 0,9%, jedan od najmanjih u Evropi. Ove godine, malo pre ste pomenuli misiju MMF-a, oni projektuju rast 6,5%, mi projektujemo najmanje 7% rasta. Je li to realno? Evo već smo na kraju. To je apsolutno, dakle, sa rezultatima iz trećeg kvartala, apsolutno je to realno. I kada saberete prošlu i ovu godinu, dakle, najveća ekonomska kriza, najveća pandemija, globalni problem svugde, Srbija će imati za ove dve godine kumulativno jedan od tri najbolje rezultata u Evropi kada je naš privredni rast u pitanju. Pri tome nismo ugrozili naše javne finansije. Dakle, mi imamo sutra u parlamentu rebalans budžeta. Verovali ili ne, mi imamo za 1,5 milijardu evra. Za 1,5 milijardu evra, 183 milijarde dinara, bolji rezultat nego što smo planirali. Dakle, hoće nama da biti dodatne pomoći. Evo sad ću da vam kažem, dakle, samo da potvrdim, dakle, nama se ekonomija mnogo brže oporavlja, naša privreda je pokazala da je otpornija u odnosu na druge. Dakle, bili smo apsolutno u pravu kada smo nikada veći novac uložili i dalje uložimo u kapitalne investicije, u izgradnju zdravstvenih centara, autoputeva, revitalizaciju železničkih pruga. Dakle, to je bila prava strategija i kažem, mi ove godine najmanje 7% rasta, plate koje rastu iz meseca u mesec, mi ćemo do kraja godine, dakle u decembru, očekujem prosečnu zaradu u Srbiji između 618 i 620 evra. A smejali su nam se, ako se setite, neće nikada biti ni 500 evra. Dakle, plate nam rastu, zadržali smo proizvodne kapacitete, zadržali smo našu ekonomiju, dakle, nemate masovnih otpuštanja, kao što ste imali priliku da vidite u nekim drugim razvijenim zemljama. Ali kažu, zadužujemo se mnogo zbog toga. I to je apsolutno još jedna laž. Dakle, vidjet ćete, sutra ću biti ceo dan u parlamentu. Dakle, nama će po projekciji ove godine deficit biti 4,9%. Trebao je da bude 6,9, bit će samo 4,9, a nama javni dug i udeo javnog duga u BDP-u na kraju ove godine bit će 58,2%. Dakle, daleko ispod 60% Maastrichta. A pogledajte, pratio sam prošle nedelje rezultati iz Evropske unije. Dakle, Evropska unija, prosek Evropske unije, dakle, 97% udeo javnog duga u BDP-u. Srbija, 58,2. Dakle, ogromna je razlika. Ministre, molim vas, samo da se razumem da su vam važne te brojke, ali na dva pitanja niste odgovorili koje su građanima. Sad sam teo da odgovorim. Dakle, nastavljamo sa trećim programom, odnosno sa trećim programom pomoći građanima. 1. novembra isplatit ćemo 1., 2. i 3. novembra. Dakle, kao što smo i obećali, isplatit ćemo po 30 evra svim punoletnim građanima Srbije. Preko 5,7 miliona građana se prijavilo za tu pomoć. 30 evra koje smo isplatili u maju, plus 30 ovih evra koje slede sada u novembru, pri čemu naši najstariji sugrađani penzioneri, dakle 1,7 miliona penzionera, 1. novembra, baš na taj datum, dobit će 30 evra na svoje račune i onda ćemo ostale građane isplatiti 2. i 3. I ono što je novina i što je deo rebalansa budžeta takođe, izdvojili smo i dovoljno novca za dodatnih 20 evra koje ćemo isplatiti u decembru mesecu i 15. novembra otvaramo prijave za tih 20
20 evra za one koji se nisu prijavili za 30 evra, koji su međuvremenu postali punoletni, dobili prebivalište, ličnu kartu, dakle sa te strane da je njima dao mogućnost da dobiju pomoć države. Mogu svi da se prijave za 20 evra, samo da to razlišimo. Dakle, to je za sve građane. To je za sve građane i time zatvaramo i završavamo taj treći program pomoći građanima. Je li to predizborna kampanja? Pa ne, mi smo, ako se sećate, u ove programe krenuli u aprilu prošle godine. Dakle, april prošle godine kada je krenula pandemija koronavirusa. Dakle, ovo, Filipe, nema nikakve veze sa izborima, nego sa našom odgovornom ekonomskom politikom da pomognemo svima i da umanjimo te negativne posledice. Vidite, po rezultatima koje sam malo pre podelio sa vama, apsolutno smo uspeli u tome. A ono što je važno za danas... Mnogi se pitaju, ministre, kako ste uspeli? Sad ću da vam kažem. S obzirom da negde u... Ceo svet je u krizi zbog epidemije, to jest pandemije koronavirusom. Ali ako se sećate kako je to krenulo, dakle, setite se 2014. godine, dakle, kada je predsjednik Vučić bio predsjednik vlade i kada smo krenuli u teške reforme fiskalne konsolidacije, tada smo rekli, gledajte, moramo malo da štedimo, da vratimo neke stare i skupe dugove kako bismo se konsolidovali i kako bismo našli snage da investiramo i više u kapitalne investicije i tako dalje. Podsjetit ću vas kao rezultat toga, mi smo 4 godine za redom, do 2019. godine, imali suficit u budžetu, pa su nas kritikovali zašto suficit i tako dalje, bolje da imate višak nego da imate manjak. To je jasno. To nam je dalo dovoljan, da kažem, buffer ili dovoljnu rezervu da kada je kriza došla prošle godine, da imamo dovoljno novca, da imamo stabilne finansije, da imamo jaku državu, da kupimo i nabavimo i sve vakcine i ako sećate respiratore i opremu i da nastavimo da povećamo i plate i penzije, ali da investiramo takođe i u autoputeve i sve ostalo. I da vam odgovorim samo na početak, na pitanje koje ste postavili na početku. Proces i projekat nove fiskalizacije je za nas veoma važan. Dakle, kao što znate, država je obećala da će snositi sve troškove uvođenja novog sistema fiskalizacije. I to počinje danas. 100 evra po prodajnom mestu, 100 evra po fiskalnom uređaju i rekao sam sledeće. 15. oktobra je krenulo prijavljivanje za subvencije, trajaće do kraja januara i rekao sam kogod može se bude... Može preko sajta koji ljudi upravo vide na svojim ekranima. Tako je, može preko sajta, dobro. Dakle, to je portal Poreske uprave e-porezi, to je portal e-fiskalizovan, to je portal na kojem možete da nađete sve informacije oko samog procesa fiskalizacije. Ali ono što je meni važno je da samo znate, obećali smo da ćemo svake nedelje isplaćivati te subvencije kako bi pokrili što pre troškove. Dakle, nećemo čekati kraj januara i to obećanje danas ispunjavamo. Dakle, preko 15.600 privrednih subjekata će danas dobiti novac za subvencije za koje su se prijavili. Dakle, još jedan put pokazujemo da sva svoje obećanje ispunjavamo u dan, ispunjavamo u dinar, tako da sa te strane... A šta im je sporno? Što se prijavljaju? Zašto vam najviše traže pomoć? Pa nema, ne, ovo je sada, ali gledaj, ne, ovo je sada, nema šta da zapne. Dakle, ovo je sada pokriće troškova za nabavku novih fiskalnih uređaja. Inače, da građani znaju, dakle, ovaj novi sistem je potpuno fleksibilan, dakle, kao fiskalni uređaj možete da koristite i mobilni telefon i neki tablet, dakle, potpuno idemo u korak sa digitalizacijom, a ogromne su koristi za našu privredu. Dakle, najpre pomoći će nam u suzbijanju sive ekonomije, samim tim oni koji rade u skladu sa zakonom, da kažem, dakle, imaće manje nelojalne konkurencije. S druge strane, nemate više one papirne, rezervne, rolne, nemate obavezne servise i tako dalje. Privredna komora Srbije je procenila negde da će 10 miliona evra na nivou privrede da se uštedi samo na osnovu tih nekih malih troškova u postojećem sistemu. Sitno, sitno, ali na kraju što kažu za tako je. I dakle, ono što mi je veoma važno, idemo u korak. Sa vremenom idemo jače i efikasnije da se borimo protiv sive ekonomije, a jedna novina je da će sam račun imati taj QR kod, da će svaki kupac moći preko mobilnog telefona odmah da proveri da li je da kažem falš ili loš ili je pravi fiskalni račun. Tako da ćemo imati i naše građane, sugrađane da nam pomognu još dodatno u borbi protiv sive ekonomije. Marijana se oduševila što se... Ali ovo je samo... Dali ste mi, molim vas, nastavit ćete uvod. Kaže istraživanje Zavoda za statistiku, mobili nema manje od 5% Srba. Nije neki, da kažemo, veliki uzorak, ali šta će ovi ljudi da rade?
koji nemaju mobilni telefon. Pa ne, kad niste me razumeli, dakle, mobilni telefon je kod onih koji su obveznici fiskalizacije, dakle, kod, recimo, frizera, zubara, u nekoj prodavnici također. Kod privrednika. Dakle, on može kod privrednika, dakle, on može preko mobilnog telefona da mi iskuca račun koji vam izlazi na printeru i da vam da račun. Tako da sa te strane, na to sam mislio, dakle, tu idemo i dajemo mnogo veću fleksibilnost. Sad u ovom trenutku imate neke fiskalne kase koje kupujete od par nekih dobavljača, to su one malo veće, gabaritne, što bih rekao. Dakle, idemo u korak sa digitalizacijom, idemo u korak s novim tehnologijama, na tabletu možete također da iskucate račun. Tako da sa te strane, da vam kažem, potpuno idemo u skladu sa nekim novim trendovima. Srbija ne zaostaje. Uz e-fakture koje također trenutno uvodimo, uz e-otpremnice koje također uvodimo 2023. godine, to je ceo sistem koji će nam umnogome doprineti da suzbijemo sivu ekonomiju. Dakle, sve se digitalizuje i to je ono što je vrlo važno, nema laži, nema prevare. I da vam kažem, kao rezultat toga, hoću da građani znaju, teško će biti da neko ostane u sivoj zoni. Dakle, ili će raditi u skladu sa zakonom, ili će biti u potpuno crnoj zoni, a onda je to već predmet za tužilaštvo, za policiju i tako dalje. I to je ovo sad pitanje. Dakle, gradimo uređeniju i bolju Srbiju, za to se borimo. Želimo da nam privreda bude konkurentnija, atraktivnija i da budemo ne u korak sa svetom, nego i korak ispred, jer Srbija to zaslužuje. To možda, pošto rešimo neke unutrašnje probleme, pošto se u ovoj zemlji sve politizuje, čak i zatvaranje ugostiteljskih objekata. Sad ću vam tačno reći o čemu se radi, verujem da ste ovo videli. Dragan Đilas, lider stranke Slobode i Pravde, izjavio je da su u Kraljevu i Vrnjačkoj Banji zatvarani lokali u kojima je sa saradnicima ručao, a više puta vlasnici restorana su ih molili da ne dolaze jer su imali probleme. Onda im posle dođe inspekcija, zatvori ih. Šta da vam kažem, to je pravi politički progon, fašizam, ja ne znam. Dakle, ja ću se založiti, pročitao sam ja tu vest, dakle, ja ću se založiti da donesemo jedan poseban zakon. Kažu, poreska inspekcija zatvorila. Samo za objekte gde uđe Dragan Đilas, ti objekti da ne budu ni predmet nikakve inspekcije, nikakve analize poreske uprave i tako dalje. Neka oni rade nelegalno. Verujem da se sad ironični, jer to tako ne može da funkcioniš. Pa naravno, ali pogledajte, na to se svodi. Dakle, njima je vest ta što poreska uprava radi svoj posao, što niko nije iznad zakona. Dakle, ako hoćemo da te... Gledajte, Filipe, neozbiljna je tema, dakle, da ja trošimo vreme sada na Dragana Đilasa, ako mu je tu glavna tema, ako je to slika i prilika Srbije koju on želi, dakle, da se ne plaćaju računi, da poreska uprava ne radi svoj posao. Na kraju krajeva, građani znaju, mi od tih poreza gradimo i autoputeve, gradimo bolnice, gradimo... Jeste li proverili ovu informaciju? Stvarno to urađeno zato što su ljudi imali razloga da im uđe inspekcija i nisu izdali račun ili se već desilo nešto? Apsolutno je tako. Dakle, poreska uprava na terenu radi svoj posao. Niko nije zaštićen, pa ni ti kafići gde ulazi Dragan Đilas, gde ulazi predsednik Vučić, mada on ne ide po kafićima, gde ulazim ja i tako dalje. Dakle, poreska uprava radi svoj posao. Kažem, založit ću se za poseban zakon. Vučić, samo s vama pijeli mu nadu u Beogradu na vodi. Evo, Filipe, založit ću se za zakon poseban za one objekte gde Dragan Đilas uđe, za njih ne važe pravila, neka oni rade i van zakona i kako god. Dakle, ne znam što drugo da vam kažem. Da vam se jave na mail, na telefon ti objekti, pošto bi to verovatno hteli svi. Ako je to politika, očigledno jeste politika Dragana Đilasa, onda je to stvarno veliki problem za građane Srbije. Ali imamo jednu, ako mi dozvolite sada, dakle, ono što bih želao samo da skrenem pažnju, jer to je, Dragan Đilas i nije toliko ozbiljna tema, niti želim da trošim vreme na njega. Ono što je meni važno... Dobro, ovdje pričamo o tome da inspekcija radi svoj posao, da li je to za Đilasa, Filipa ili Sinišu? Ali nevezano, ako pogledate novine i medijske, da kažem, nastupe protiv predsjednika Vučića u proteklih par nedelja. Dakle, ovo samo želim da kažem svim vašim gledalcima. Imate priliku da vidite pravi specijalni rat i na nivou Evrope i na nivou regiona, kada pogledate recimo hrvatske medije, dakle, svaki medij je usmeren ka tome treba srušiti Vučića, Vučić je problem, Vučić je ovako, Vučić je onako. Dakle, isto to se dešava i s ovim napadima na njegovu porodicu, na njegovog sina, na njega, dakle, potpuno besmisleni napadi. Ja sam i rekao pre par dana, ajde ljudi, napadajte mene, napadajte druge odrasle koji mogu da vam odgovore, nemojte da napadate decu. Ali i da to stavimo po strani. Dakle, ono što hoću da kažem, pa to je njima kampanja koja traje već mesecima unazad. Dakle, ono što hoću da kažem, nikome ne odgovara jaka i stabilna Srbija. Mi pričamo o rebalansu budžeta gde smo uštedili milijardu i po evra, gde nikada više novca ne investiramo u puteve i infrastrukturu, gde ponovo povećavamo plate, minimalne zarade, penzije i tako dalje, gde imamo stopu rasta koja će biti ubedljivo najviše u regionu.
nikome takva Srbija ne odgovara. Nikome ne odgovara predsjednik Vučić koji vodi takvu Srbiju i koji takve uspehe ostvaruje. Dakle, to mi je važno da znamo da se mi borimo za našu zemlju, odgovornom ekonomskom politikom, da podržavamo našeg predsjednika koji veruje u bolje sutra i to je moja poruka svim onima koji napadaju njegovu porodicu, koji napadaju njega, za takve neke koji se i angažuju i kažu ako uđemo u kafiće, nemojte da dirate te kafiće. Dakle, ta Srbija je prošlost, mi ne želimo takvu Srbiju. Čak i ironično kad se izgovori, to je besmisleno. Šalje se onda loša poruka, šta to znači? Znači da su neke kafiće, restorani zaštićeni ili ćemo svakoga gde uđe, ne znam, ili Vučić ili Đilas zatvarati? To, Filipe, treba da pitate njih, a hoću samo da kažem, dakle, nećemo odustati od borbe za bolju i uspešniju Srbiju. Dakle, nećemo odustati od toga da rano ustajemo svako jutro, kasno ležemo, ali da ostvarujemo uspehe na kojima svi mogu da nam zavide, ali koji su korist građana Srbije. I povećanje plata, i povećanje penzija, i nova radna mesta, i novi kilometri autoputeva, i te kanalizacijne mreže i sve ostalo. Čekajte, kada rekli ste kreće prijava za tih 20 evra u decembru? Za 15. novembra kreće, do kraja novembra će da traje i mi ćemo odmah početak decembra. Svi mogu da se prijavi za 20 evra, to je ono što novina. Da, ali samo da najavim, da kažem još jedan put, dakle, oni koji su se prijavili za 30 plus 30 evra, oni ne moraju da se prijavljaju, oni će automatski dobiti tu pomoć. U bazi su. U bazi su. Samo oni koji su među vremenu dobili ličnu kartu, postali punoletni ili se nisu prijavili za 30 plus 30 evra, imaće mogućnost... Za punoletstvo. Da vam kažem, u ekonomiji, ekonomija je inače egzaktna nauka. Broj je plus, minus, pa znate na čemu ste. Međutim, u ekonomiji imate također jednu veoma važnu stvar, a to je iracionalno ili emotivno odnos prema stanju vaše ekonomije. Dakle, veoma je važno da građani vide da je država stabilna, da osete taj optimizam. Jer kada neko uđe u, da kažem, postane pesimista zbog toga što smatra da je stanje generalno, da je trend generalno loš, onda neće da troši novac. Samim tim potrošnje ide dole. Samim tim proizvodne aktivnosti idu dole. Samim tim zatvaraju se neka radna mesta i tako dalje. Dakle, veoma je važno, mi smo kroz ove pakete pomoći uspeli da održimo nivo optimizma, da ljudi vide da postoji jaka i stabilna Srbija, da je država tu da treba da pomogne i pomaže kada treba da pomogne i mi smo svako svoje obećanje, kažem, ispunili u dan i u dinar. I to je za građane Srbije veoma važno. Ja očekujem još bolje godine pred nama, s obzirom na završetak koje pandemije koronavirusa, s obzirom na rezultate koje smo pokazali ovih 18 meseci. Kako vi to prognoziraste kraj korone, ministre? To niko od lekara se nije usudio. Dobro, ali gledajte, Filipe, sad ja nisam lekar, nisam ekspert, ali očigledno mi polako, ali sigurno se navikamo da živimo sa koronom. Dakle, kada sam rekao da završamo, nema zatvaranja ekonomije, nema onih mera koje smo imali prošle godine. Dakle, živimo nekako sa tim. Naravno da pozivam građane da se vakcinišu, jer to je jedini spas, jedini lek da minimiziramo te negativne posljedice ove pandemije, ali u svakom slučaju ulazimo u jedan period nakon korone. Pokazalo se koje su zemlje dobro reagovale, koje nisu, većina nije, Srbije među retkim koje jeste. I samo pogledajte naš BDP, dakle mi ćemo ove godine i sustići Hrvatsku recimo po iznosu BDP-a, a bili su milijardama i milijardama evra ispred nas pre samo par godina. Dakle, u ovoj najvećoj ekonomskoj krizi ikada Srbija se pokazala kao pobednik. E, sad treba to da održite. Znate kako kažu, mnogo je lakše doći do trona ili do nekog cilja, kako god hoćete, ali je teže održati ga. Nema šta. Jel imate neku dugoročnu strategiju? Dakle, ja ću sutra biti u parlamentu, dakle, branim rebalans budžeta za ovu godinu. Već naredne nedelje očekujem na vladi budžet za 2022. godinu. Opet pozitivan razvojni budžet sa većim platama, većim penzijama, većom minimalnom cenom rada za 9,4%. I prosvetnim radnicima. To je ono što nas zaista pitaju i verujte mi gledaoci koji nas gledaju. Ono što sada mogu da vam kažem, bit će povećanje plata, naravno bit će povećanje penzija u narednih par dana, dakle zajedno sa, da kažem, završetkom rada na budžetu za 2022. godinu izaći ćemo i sa tom cifrom, ali vidjeli ste sami u septembru. I obalodanit ćete od kada za nekoliko dana? U narednih nekoliko dana, dakle, pa gledajte, mi naredne nedelje na vladi već imamo budžet za 2022. godinu. Dakle, pre toga ćemo već znati. Pogledajte samo jednu informaciju da podsjetim građane Srbije. U septembru smo doneli odluku da povećamo minimalnu zaradu za 9,4%. Prvi put preko 35.000 dinara, 300 evra. 2010. bila je 15.700 dinara. Dakle, duplo više, dakle, danas nego pre samo 10 godina. Stvari se pomeraju napred. Jasno je da je životni standard građana Srbije veći i bolji nego pre. Još ima tu mnogo da se radi, dakle, još nismo zadovoljni, ali smo na putu da do kraja
kraja 2025. kao što smo i obećali, program Srbija 2025. Dakle, ostvarimo taj cilj da prosečna plata u Srbiji bude 900 evra, a prosečna penzija oko 420-430 evra. Dakle, potpuno smo, da kažem, u ritmu, uprkos pandemiji koronavirusa i to najvećoj ekonomskoj krize. Dakle, po meni, sa stabilnim javnim finansijama, sa stabilnim javnim dugom koji trenutno imamo, sa jasnom strategijom ulaganja u puteve, u železničku infrastrukturu, u bolnice. Pogledajte sada u rebalansu budžeta. Ne znam koliko vremena, imam samo sekundu. Ne, dakle, imamo, ali se toliko zamopili da Marijana, ja ali sam se samo da vam kažem. Evo, samo još jedan sekund. Dakle, pogledajte u rebalansu budžeta. Da mi objasnite šta znači stabilni javni dug. To... Hoću. U rebalansu budžeta sada imamo dodatni novac za Moravski koridor. Dakle, da ubrzamo radovi, radovi se ubrzavaju, do Kruševca biće gotovi. Radi se i noću, biće, to smo radi se i noću, do Kruševca će biti gotovi već do marta meseca. Izdvojili smo novac za početak rada na Dunavskoj magistrali, od Požarevca ka Golubcu. Dakle, novac u rebalansu budžeta. Izdvojili smo novac, recimo, za potpunu rekonstrukciju doma za omladinu i decu u Zvečanskoj. Pa za dom za smeštaj starih Kulina u Aleksincu, koji je u veoma lošem stanju. Dakle, socijalni aspekt rebalansa budžeta. Izdvojili smo novac za potpunu rekonstrukciju domova zdravlja od Čukarice, Grocke, Rače, Medveđe, Lapova, Sombora. Dakle, kao što vidite, nestajemo. Uprkos 30 plus 30 evra, uprkos 20 evra, velikoj pomoći. Ja rekao, delite pare dalje. Na početku. Ne delimo, nego, ne delimo, dobro, nego ulažemo u našu ekonomiju, u građane Srbije. Građani to gledaju, stvaramo... država mi dala pare, hvala državi na tome. Tako građani razmišljaju o tome, zato sam ono to i rekao. Kako mi gledamo, ublažavamo negativne posledice COVID-19 i pokazali su nam rezultati, kad je stopa rasta u pitanju, da smo uradili pravu stvar. I stabilan javni dug. Samo... Stabilan javni dug, dakle, Maastricht nivo da kažem, koji je kriterijum za stabilnost je 60% javnog duga u odnosu na BDP. Toga se mnogo razvijenije zemlje tokom koronavirusa nisu držale. Ja sam rekao malo pre prosjek je 97% u eurozoni. Mi ćemo biti do kraja godine na 58,2. Sledeće godine planiramo dalje smanjenje. Dakle, apsolutno smo stabilni, nemamo nikakav problem, sve svoje obaveze ispunjavamo i plaćamo u dinar i u dan i to je jedna slika uspešnije i bolje Srbije i na to sam veoma ponosan. Dobro, za kraj da izvučemo dve vrlo važne vesti. Dakle, od 15. novembra prijavljivanje za 20 evra, onih koje nema u bazi, koji se do sad nisu prijavili, svi građani i mogu... I danas subvencije za fiskalizaciju, dakle, prva grupa od 15.600 preduzeća koji su se prijavila da im pokrijemo troškove novog sistema fiskalizacije. Dobro, i biće povećanja, danas pare njima, i biće povećanja za zaposlene u zdravstvenim ustanovama. Uskoro ćemo saznati kada i koliko. Ja sam rekao da će biti povećanje za plate za zaposlene u javnoj upravi. Tu uključujemo i one koje rade. To je vrlo važno. Znate da... Biće za sve. To je veoma važno. Ne najavljamo to bez razloga. Hvala vam. Hvala mnogo, ministre. Hvala vama na pozivu.